Dok sam se vozao kombinom, primetio sam da dosta ljudi ide na sajam i zapitao sam se šta se tamo dešava. Malo sam se zbunio, nemam pojma ni šta se dešava, tako da sam ovde došao sa Nenadom da nas malo uputi šta je sve ovo. Ne znam koliko si se zbunio, ali došao si na Novosadski sajam, a ovde se trenutno održava sajam montažnih kuća, eko kuća, kampinga, glampinga i kampera. Tako da mi smo kao firma koja se već dugi niz godina bavi prodajom i rentiranjem kampera, ovde se nalazimo kao izlagači, tako da evo dobrodošli ste na naš štand. Hvala vam puno. Koje sve vrste kampera imate ovde? Šta imate u ponudi? Ovde smo u ovom trenutku izložili 13 vozila, od malih prikolica iz proizvodnog programa Adrije, preko poluintegrisanih vozila isto više proizvođača, do integrisanih vozila koja su ovde najekskluzivnije, najatraktivnija i cenovno najskuplja. Otprilike u ovom trenutku predstavljamo jedno 5-6 brendova iz Evrope, Slovenije, Italije i Nemačke. Tako da različiti tipovi vozila, 3 zemlje, 6 proizvođača. Za sve one ljude koji nisu uspeli da dođu na sajam, gde mogu da vas nađu? Dakle, mi se nalazimo u Rumi, u Industrijskoj ulici. Dakle, Etno Kamp je već 10 godina firma koja se bavi ovom promocijom kamperizma, rentiranjem i prodajom kampera. I onako dosta smo prisutni na socijalnim mrežama i verujem da ćete nas lako naći, ali etnokamp.rs je naša web stranica, pa izvolite. Sad ja gledam ovaj ovde kamper, deluje mi da je jedan od najlepših u vašoj floti. Da li biste bili radi da nam pokažete malo kako izgleda? Može, nije problem, on jeste ovako najatraktivniji, ali eto kad budemo ušli unutra vidjet ćete detalje pa ćete znati i zašto. Ajmo onda da vidimo. U predstavljanju ovog luksuznog kampera pridružio mi se prijatelj Radovan Kovač, kojeg verovatno prepoznajete iz emisije Izazovi avanturu. Dobar dan u kuću, dobrodošli. Bolje vas našli. Ti si malo viši, ali ovaj kamper dovoljno visok i za tebe. Evo, normalno stojiš bez ikakvih ograničenja. Ovo je vozilo koje je u ovom trenutku najluksuznije, najopremljenije od svega onoga što nudimo u našem asortimanu. Radi se o Cartago vozilu integrisanom i koje je u XL izvedbi, što znači da je maksimalno dugačko i da pruža malo više komfora nego ostala vozila. Ono što ga odlikuje jeste ovaj drvo dekor koji daje neku toplinu u samom ovom enterijeru, što možete da vidite, a mogu da vam pokažem ovako detalje. Ovo je kuhinja sa puno nekih pregrada, sa puno nekih fioka i ostava. Frižider sa zamrzivačem koji može da se otvara i sa jedne i sa druge strane. Evo vidite ovako. Pa kad je neko bliže da s ove strane priđe to pećnica. Ovde u kuhinji je ovo zanimljiva ostava za sitnice, za flašice, za začine, za šteglice. Ovaj deo, kad neko se bavi radom u kuhinji, može da pregradi, da ne bi prosto uznemiravao nekog tamo ko odmara ili da se ne bi širili mirisi dalje. Kupatilo je jako prostrano, ima ovde tuš kabinu. Ono što retko koje vozilo ima, da ima ovakav umivaonik ovolikog prostora u njemu. Toalet ovde, garderober. I ono što je zanimljivo, ova soba sa tim queen bed uređenjem ili bračnim krevetom je baš prostrana i moguće je ovde zatvoriti, odvojiti je od ovog ostalog dela i sad imate tu ogledalca, ono što žene vole. I televizor je onako tu centralno pozicioniran kada se zatvore vrata da može da se posmatra. I sad kad pređemo nazad u ovaj dnevni boravak, dakle ono što ovaj deo posebno odlikuje, evo imamo još jedan ogroman krevet, dva sa 1,5 m za dvoje i ovde u ovom delu je
smešten televizor od 40 inča koji može da se posmatra ili iz kreveta ili ovde iz dnevnog boravka. Radovan i ja smo nastavili razgledanje kampera, a potom smo seli u jedan od njih kako bismo razgovarali o pravom razlogu dolaska na ovaj sajam, a to je naravno o kampovanju. Jel ide? Može. Jel treba da sinkamo? Da cinka. Jes. Gde ti je onaj klapna ova? Ajde, prvi put. Ajde, tu moram. Pre jedno, pa koliko ima, jedno 2 godine, godinu dana, Radovan je meni intervjuo u mom kombiju, ja ću od njega malo da intervjušem. U tvom kombiju. Ne u njegovom kombiju, ali u tuđem kombiju, ali to je ta sad varijanta. Radovan je, otkud tebe ovde? Pa ovo je naša tema, brat. I kako ti se čini? Pa dobro je, možda previše luksuzno za nas, a? Pa dobro, ali ne bi mi smetao. Ne bi se bunio. Pa dobro, ali mislim da je ipak drugačiji način kampovanja sa ovakvim kombijem i sa onim što imaš ti i ja, pogotovo moj još manji kombi od tvog. Ja sam ovakav sličan, samo stariji kombi renta u Portugalu kad smo putovali 10-ak dana. I ono što stvarno jeste super, imaš luksuz i kupatilo i WC gde god poželiš, staneš, obaviš, a tako ne moraš da se dovijaš na razne načine kao ti i ja. Ali ipak i ono ima neke čari. Pa ima, vidi, ja sad kad bi imao priliku da kupim ovaj kombi, verovatno, jedino šta meni smeta kod ovog kombija što se vidi da je kamper s polja. Ja bi to voleo da izbegnem, pošto ja uvijek volim, tako da kažem, divlje da kampujem i onda Jeste, a znaš kako, recimo u Portugalu je potpuno normalno da kampaš gde god poželiš. Znači na parkingu, na plaži, pogled, možeš da staneš, niko ti ne smeta, ono je zemlja kampera. Iz celog sveta ljudi dolaze da bi tamo kampovali. Mi smo usreli, meni je super bilo kada sam video u ovakvom kamperu baka i deka od 90 godina. Iz Francuske preko Španije dovezli su se na sami jug Portugala. Da. I to bili su u koloniji 14 kampera je bilo. Oni su bili jedan kamper od 14. Uživaju. Tako ja sebe vidim kao penzisa. Kada bi neko želeo da uđe u kampovanje, koja je tvoja preporuka? Šta prvo da uradi? Da kupi kamper. Ili da li prvo krene sa šatorom i da proba kola? A ne mora, zašto? Neko, znaš, sad zavisi tu da li je porodica. Ja imam, recimo, moja kuma, ona neće u šator, znaš. Čak i ovo je, znaš, postoje ljudi koji nisu baš za šator, ne žele neki luksus da imaju i to je po meni okej. Ja volim i šator, volim i kamper, volim sve, samo da ne volim smeštaj, to je definitivno. To je ono što ja mislim da se svi ovde slažu, to su svi rekli da bukvalno žele da izbegnu smeštaj. Juče su ovo drugari bili isto, imali su iz BGA, imaju dete i u fazonu su, napravili su kamper i jednostavno su u fazonu nikad više smeštaj. Jeste, ja imam sreću što je moja supruga istog mišljenja kao i ja i mi želimo samo kamp. Kada smo dobili, Bože, kada je to bilo? Kada smo dobili drugu ćerkicu, imali smo jednu ćerkicu i supruga je bila trudna, 7. mesec i kao, ja sad ove godine idemo na letovanje, moramo u smeštaj neki da nađemo i ona kaže, slušaj, razmišljala sam, kaže, bit će lakše u kampu, idemo da kampujemo. I mi u kamp i stvarno nismo se pokale, bilo nam je super, uvek ljudi, u kampu imaš ljude koji će ti pomognu. Čekaj sad, izvinio, to beše onaj Tabata kamp. Talata kamp, Talata. Sad ne sjećam se, Bože, da li sam imao drugu ćerkicu ili ne, nije ni bitno. Uglavnom kampovali smo i kada se tek rodila druga ćerkica, imala je 6-7 meseci i tad smo išli, dok je bila trudna, išli smo i kamp uvek ispred smeštaja. I ti si u principu i sa tom emisijom popularizovao taj Talata kamp. Ja, i sledeće godine ja dolazim, a svi naši ljudi, ti nisi normalan, nema mesta sad od naših ljudi ovde. Moj brat od ujaka je bio isto tako on iznajmio kamp prikolicu i sa porodicom su otišli na more, na kamp i bukvalno su bili oduševljeni. Imaju 3 dece, 2 su onako, koliko je to, 4-5 godina. Ili više. I oni su smeli da trče, da uživaju, i onda
ima jako puno sadržaja u tim kampovima i deca se igraju i svi ti okolo pomognu uvek, ko što si rekao. Znaš kako dan mnogo duže traje, ti se probudiš, tu si napolju, odmah si aktivan, hoćeš na plažu, hoćeš da deca da se igraju, uvek imaju ljuljaške, imaš bazen u kampu. Dok ti u hotelu, hoćemo, ajmo da se aj se spakuj, idi na plažu, ne, ovo su na plaži. Ono što je interesantno, kampovi su uvek na najlepšim mestima. Uvek je to na plaži ili ako je na planina u pitanju, imaš neki lep pogled, uvek su kampovi na najlepšim mestima. Nakon razgovora sa Radovanom, ugostila me Jovana. Pričali smo o raznovrsnim tipovima kampera i njihovim specifičnostima. Jovana će nas malo uputiti šta možda bi trebalo gledati ukoliko se odlučite za kamper. Mi se trenutno sada nalazimo u premium modelu. Znači, ovo je Adria Matrix Supreme i on je na šasiji Mercedes-Benza. U rasporedu DL, što znači da ima ove prelepe klupe, jednu preko puta druge, i da takođe ima rasklapajući sto, iznad koga se nalazi spuštajući krevet. Znači, sve je mobilno u suštini. U zadnjem delu imate 3 velika kreveta. Iako se ovaj u sredini zove pomoćni, zaista je dovoljno prostora za spavanje čak 3 ljudi. Njega posebno izdvaja njegova dodatna oprema. On je poseban baš po tome šta sve sadrži od dodatne opreme, kao što su vazdušne suspenzije, kao što je aparat za kafu, rerna i druge bitne stvari za boravak unutar kampera, a izvan kampa, na primjer litijumske baterije i inverter, koje ovaj kamper zaista čine nezavisnim. Ovde može otprilike Može da spava 5 ljudi, tako je, da, može da spava 5 ljudi. I to je krevet koji, kada se spusti u ovom kamperu, zato on i jeste drugačiji od ostalih, zato što dozvoljava da se izađe iz prostora kad se spusti krevet. Obično je to najveća mana kampera koji imaju spuštajući krevet, jer neće vam dozvoliti da prođete iz zadnjeg dela napolje, a ovaj kamper je tako dizajniran da dozvoljava izlaz. Sad jedno pitanje, ja sam viđao ove kampere što imaju onaj, ajde da ja to sad nazovem, stomak napred, ovaj nema. Koja je sad tu razlika? Zašto ovaj nema kad bi logično bilo da treba ljudi da imaju što više prostora? Tako je. Zato što je to potpuno druga vrsta kampera, druga kategorija. Alkoven, kako se zove taj prednji deo, to je zapravo prvi kamper. Prvi kamper je tako zapravo izgledao, sa tim alkoven delom gore. On je idealan, zato što vi uvek imate pripremljen krevet. Sada onda su ljudi vremenom gledali kako da smanjimo mi visinu kampera iz raznih razloga i smanjili ga, stvorili poluintegrisani Matrix, Coral, poluintegrisani kompakt i tako dalje. Poluintegrisani modeli kampera su napravljeni vremenom, nakon što je napravljen alkoven, iz razloga da se prosto smanji visina kampera u prednjem delu i tako su nastali, ja sam nabrojala Coral, kompakt, Matrix, to su kamperi iz Adrijine serije, ali takvi isti kamperi postoje u Joti Line seriji i drugih proizvođača. Ti kamperi imaju svoje prednosti, a to su ti spuštajući kreveti koji smanjuju napred visinu, a opet daju mesta za spavanje dodatnih 2 ljudi. Sad pretpostavljam da kada nema taj, da možda ovi kamperi koji su zovete poluintegrisani, da možda manje goriva troše. Tako je, upravo tako. Manji otpor vazduha, manje troše goriva i generalno u tom smislu su lakši za vožnju, zato što prosto je manji otpor vazduha, lakše se oni kreću kroz prostor. Primetio se da kod vas da vi rentirate vozila i prodajete vozila. Koliko vozila imate na lageru? Koji su vam planovi za narednu godinu, 2025. Cenim da za leto svi žele da kampuju, da iznajmljuju i da uživaju. Tako je. Mi smo zapravo počeli da radimo ovo pre par godina i suština je bila da se ljudi u Srbiji upoznaju sa kamperizmom uopšte. Imam utisak da su nekako, da je jedna generacija ljudi ispustila taj moment šta je uopšte kamperizam, šta je aktivan odmor. Pošto naravno nisu svi u stanju da priušte kamper, sada ne mislim samo na financije, nego i na prostor i vreme i slično. Mi smo se odlučili da pored prodaje imamo rentiranje. Radimo to godinama unazad i svake godine se potreba javlja za dodatnim brojem kampera. Ove godine će Etno kamp uvesti 10 potpuno novih, a verovatno će biti i neka iznenađenja, ne bi sad sve da otkrijem, imamo u planu neka iznenađenja, naši su se klijenti raspitivali za razne vrste kampera, da se ne rentiraju samo poluintegrisani, već i neki drugi modeli. Sada prelazimo na moju omiljenu temu,
vanove. Petar će nam objasniti ključne razlike između vanova i klasičnih kampera. Pozdrav Petre, ja sad došao ovde i gledam sve ove kampere i stvarno su predivni, ali šta mene nekako uvek vuče jesu ovi, kako se to zove, jesu to vanovi? Pa vanovi, mislim, ljudi ih nazivaju kombijima, ali to su zapravo kamperi sa manjim gabaritima koji se mogu voziti po gradu, dosta su praktični, imaju malo manje mesta za kofere i tako neke slične stvari, ali zapravo su dosta praktični. Mislim, definitivno ja kad uđem u ove kampere, to je bukvalno gasonjera. Ovde primetim da imamo malo manje prostora, ja sam inako navikao na malo prostora u mom kombiju, ali opet mi se nekako više ovi sviđaju, da budem iskren. Jel možeš malo da nas uputiš šta oni imaju od opreme, jačine motora, po čemu su specifični? Naravno. Znači, pričamo o Fiatu Ducato, šasija je Fiat Ducato, manuelni menjač 140 konja, 2200 kubika, sasvim dovoljno za van dužine 6 metara. Znači, što se tiče cele opreme, unutra su sedišta koje su jako zanimljiva, jer Robeta kao proizvođač kampera, po meni, to je ipak samo moje mišljenje, najviše obraća pažnju na ta sedišta koje su meni zapravo preudobna. Kad pogledam ove ostale kampere u tom nekom rangu. Sad, takođe ovde imamo frižider koji može da se otvara sa obe strane, u zavisnosti da li smo napolju pod tendom, koji takođe ima, ili smo unutra za stolom. U kabini vozača imamo takođe malu multimediju koja je sasvim dovoljna i sasvim okej za ceo kamper. Materijali od koga je pravljen ovaj van su ultra laki. Ovaj kamper je namenjen za 2 osobe, ali takođe mogu 4 osobe da borave u njemu. Za spavanje su 2, znači... Sad izvini, jel mogu da se voze u isto vreme 4 osobe? U isto vreme mogu da se voze 4 osobe, ali imamo jedan bračni krevet gde mogu da spavaju 2. Takođe, taj bračni krevet može da se rasklopi i da umesto kreveta bude neki prostor za bicikle, skutere ili šta već. Takođe gore imamo garderobere koji mogu dodatno da pomognu za skladištenje stvari, pošto je ovo ipak u pitanju van. Ono što su meni u isto vreme mi se sviđa i ne sviđa što ima tuš. Vidim da on zauzima malo više mesta, meni je tuš napolju, sad ono šta se dešava da dosta ljudi koji prave kampere često ono naprave tuš da bude napolju jer ih često koriste samo za leto. Ovde vidim tuš i deluje mi da je baš velik i malo sam ljubomoran na to. Pa, znaš kako, mislim da i ovaj tuš može da se izbaci kroz prozor i takođe da imate svoju tuš kabinu u prirodi. Tako da to nije problem ovde. Što se tiče kuhinjice, ona je mala, u suštini klasična kao i kod svih drugih. Ne znam da li mogu još nešto da kažem. Sto se rasklapa, čisto zarad više prostora. Sedišta se okreću, tako je. U slučaju da pada neka kiša ili da je nevreme napolju, ručavanje unutra je moguće. Sada ova verzija ovde, to je neka vrsta budžet verzije. Robeta. Tako je. I sa druge strane tamo iza imamo fancy verziju. Koje je to tačno vozilo? Možemo malo samo da čujemo i o njemu. Tako je. To je vozilo na Mercedes šasiji Adonis, koji unutra, što se može primetiti, ima dosta kvalitetniju završnu obradu. Dosta luksuznije i prestižno izgleda za razliku od ovog Vomonda, ali u suštini ono što takođe možemo reći da je plus za Adonisa jeste da ima i krevet koji se diže iz krova. Tako da... To je pop-up onako. Pop-up, jeste. Tako da umesto 2 spavaća mesta ima 4. Ali to definitivno ti kreveti koje sam ja viđao, trebalo bi da se zovu pop-up ako se ne varam. Tako je, pop-up. To mi je mnogo dobro zato što i kad se greje onda sva toplota ide gore i mnogo je toplo i mnogo je udobno i to je ono što obožavam, te pop-up. I ukoliko neko se odluči da bude samo pop-up, može da
Jel može da skloni krevet ili postoji ta mogućnost? Da, naravno. I onda samo da ima gore krevet? Da, i stvarno ono što je pored tog pop-upa jeste da prilikom spavanja tu vi imate pogled na prirodu, na zvezde. Mislim, možemo sada da zamišljamo svakakve kadrove, da li ste na obali mora, da li ste negde u šumi, ali svakako jako lepo iskustvo. I upravo to što je Petar naglasio. Kampovanje omogućava slobodu. Možete biti na moru, u šumi, kraj jezera ili reke. Bez obzira na to da li je vaš izbor mali kamper, samogradnja ili luksuzno vozilo. Ovaj sajam pokazuje da kampovanje postaje sve popularnije u Srbiji i među mladima i među starijima. Kao autoru emisija na kanalu Kombina, ovo mi je izuzetno drago. Ukoliko želite da podržite emisije Kombine, postoji nekoliko načina. Jedan i najbolji način jeste preko Patreona. To su mesečne donacije pomoću kojih ova emisija postaje bolja i kvalitetnija. Također ove emisije imate dole u opisu videa kako možete još podržati, dakle preko žiro računa, preko Paypala i preko YouTube-a sa onim giftovima. Hvala vam puno i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!